kad izađete s devojkom ili tako nešto, uglavnom je realno red da muškarac plati, jer kao on više radi, sposobniji je, muškarci su napravili sve, izumeli struju, točak, traktor, kamion. Vodim devojku na jedan date, ok? Samo sekund da vidite nešto. Čoda, vodim devojku na date 100 dinara. Ok, otišli smo na date, ali sam poneo samo 100 dinara. Sponzoruša test pre godinu dana, ok? Čoda je Alex. Goldenito dole odma iskopirao. Znači, čutaću. Mizoginista. Ba da bre, još je lik mizoginista. Znači, lik me iskopirao jedan na jedan. Znači, realno. Ja sam snimio sa 100 dinara, on je bukvalno samo promenio i nazvao klip 1 euro. Znači, lik, ono, ne mogu da verujem. Hoće da uđe bat u Evropsku uniju, ne kapiram. Jedan of jedan date. Budo Kotlić, tako da ljudi, lajkujte ovaj video i subscribeujte se. I... šta ga prozivaš, svi kopirate strane YouTubere. Aj nađi mi klip da vodi neku devojku na date od 100 dinara. Aj nađi mi, brate. Idemo na 800.000 svaki dan, daily upload do kraja godine 19.00. Mi sada čekamo Biljanu. Problem je što recimo neću moći ni autom da idem zato što nemam para za gorivo, imam 120 dinara, tako da vidjet ćemo, možda budemo pili vodu. Ja, on je izvukao kao 120 dinara, kao naš, nije 100, nego je 120. Sa česme, ješćemo ove semenke, tako da uživajte mi ljudi lagano, došao sam ponovo u Lud grad Beograd da snimim. Moram malo da pitam i nju, čao bate. Da pitam i Biljanu malo vezano za Vanju, pošto nisam baš dobar sa njom. Neću da dužim, čekamo, ovaj, pa to je to. Vidjet ćemo šta ćemo raditi danas. Beograd je skup. Jedan... znači, on se muvo i sa Vanom, ali sad ide na date sa njenom najboljom drugaricom. Goldenito, brat, ne bira ništa. Leakov broj bakinog auta. Ovo smo vidjeli, Mataja, hvala za 2,5 evra. Ljubite, brat, dobrodošao na stream. Hamburger. Šta će ovaj novosadski youtuber u Beogradu? Brate, pa zna gdje je content. Znači, iskapiruje da su content Vavana i Biljana i onda je krenuo da dolazi zbog njih. I, brate, realno lik, svaki klip mu iz BGA. Znači, svaki. Ali, ono, u BGA-u je content. 5.000. Evo je ljudi, Biljana, pošto sam ja na ovaj ideji došao autobusom, ono dolazi po mene i sve to. Da, došao autobusom. Hoćeš ovdje da parkiraš? Važi. Jebe, opa! Pogledaj bundu! Gle Bixi! Ola, se sredio! Mi neko zajebala! Gde si Bixi? Dobre Bixi! Šta mislite, jel baka jebo Bixi? Pišite u chatu jedan ako mislite da je bako jebo. Šta mislite, iskreno? Gde si se sredio? Gde si se sredila toliko? Za date! Ola, koliko je lepa! Stvarno si lepa! Stvarno? Da, majke. Vodim te. Vodim te na brutalno mjesto, znači nisi jasno, znaš šta je problem. I sad Biljana kao dolazi kao, ja joj čekam da vidim gdje ćemo da idemo, kao ona ne zna. Problem. Hoćete ovdje da se parkira? Ne, samo si došla da me pokupiš, pošto ja nisam došao autom. Pa, da... šta nisi došao autom, nisi debil? Ma nije to moj! Dobra je, sredila se, iskreno, lepo se sredila mala bikica. Čuo da ti si je vato za sisu u bakinom spotu. Brate, more brat malo da, razumeš, more brat malo da dovati. Ali kako sam izvato onu La Vida Loka, kako je to bilo dobro snimanje spota, brati, kako mi to nedostaje. Kad su mi one, brate, pričale, ja čoda, a ja sam tad još imao devojku, ja im kažem, devojke, znači zauzet sam, molim vas, iskulirajte. Ha, nama to ne smeta, čoda, dođi malo, uvati me za... ja rekao, mala, lagano. I ona kao, ha. Jo, braćo, kako je bilo ludo, ali... ne, slušaj, znači... Štediš gorivo, šta? Slušaj, zato što ja danas nemam para, idemo na date sa tvojim autom. Može? Iz moj... uvati me, rekao sam, uhvatile su me za... slušaj, bako, šta pričam. Nemam parama, znači ja financiram. A ne, evo, iskreno, za klip, sa 120 dinara. A što mi nisi rekao da snimamo date sa 120 dinara? Što fali? Pa ne bi došlo, jel tako? Napunila mi se oči suzama, ovo nisam očekivala. Ajde, dobro, uđite. Ček, samo dozmem novčanik. Mislim, prazan je novčanik, ali tu su dokumenta. Ma ljudi, Bixi ako otvori OnlyFans, ja uzimam prvi. Ja uzimam prvi odmah, isti dan. Znači, Bixi ako otvori OnlyFans, ja sam prvi guvac. Evo ga, kao došao autobusom lik i auto iza njega. Znači, ja ne razumem. Batica, znači, ima logiku minus hiljadarka. Što je najgore, ja sam smislio gdje ćemo ići. Hoći. Jel pišti? Treba da se vežem. Nećemo pišti. Pišti. Neću da ti otkrijem gdje ćemo. Čekaj. Moraš da mi kažem gdje da vozim, čoveče. A
što si krenula, to je veće pitanje. Samo ljudi, da nađemo safari. Ja taksiram, znači. Znači, neću, da, ti mi taksiraš. Ne, vodite na specijalnom mesto, mislim, nećete razočarati, veruj mi. Logic 101. Daka je započeo novi mim sad. Sad kad god je nešto, ono, specifično, uvijek ćemo govoriti 101, okej, ljudi? I to je naša fora, ako neko pita. Znači, nije bakina, nego moja. Samo da nađem. Trebala si možda da staneš, iskreno. Ajde, recimo, što će ovdje, što me brinu. Na sve pita, eto što kaže. Opa! Gle to! Beži, Goldi, isprskaću i tebe! A sam zasmijel sam sebe i jebot. Ajuj, vreti. Suze mi krenule, majke. Gledajte ljudi, znači gdje vodimo. Ko zna, zna šta je to. Ovo, jedno fino mjesto za jedan fini poklon. Dok... Second hand, bravo, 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 bravo. Aha, to se ne računa 120 dinara, taj poklon. Što najgore, da, poklon računa je se. Poklon do... 120.000 dinara. Ali ima dosta do tamo, ovaj, pogled. Dobro, 3 km. A kako idu kolima, buraz? Kako troše gorivo? Dobro, ajde. Dobro, blizu je, ali neću da ti kažem šta je. Znaš di? Ona kao se razumije. Znam možda, ako misliš ona kao bajka. Kako bajka? Ono kao božićna bajka, mislim da ti se plaća tu ulaz. Mislim, a ona će platiti, ne možeš ti da platiš ribo, znači date je 120 dinara, znači, jel razumeš? Božićna bajka, šta je to? Neki restoran za da mrazom. Nije restoran. Nego? To ti je... Pa kao... Kurnevam se ljudi, ovo bi bio najjači par na svetu. Ne zna se ko je ovdje iku manji, ko ima manji iku. Znači, ova joj pokazuje second hand shop, ova mu govori, aha, misliš na božićnu bajku, i batica joj kaže, bez blama, aha, znači, restoran sa Deda Mrazu. Frapantne scene. Znači, ja stvarno ne razumijem, brate, kako kamerman ovaj bura snima ovo, ja bi izleteo. Kao šetar se tu, ukrasili su, kako ne? IQ im je one of one. U ovom autu IQ one of one. Treba da se okrenemo, jel da? Da, nisam ti ja iz Beograda, kako ja mogu da znam? Jo, jedno čekam da vidim. Upravo je baka. Znači, stalno je krenuo sad Goldenito da govori u svakom klipu. Nisam ti ja iz Beograda, ja ne znam, ovi... Vi ste Beograđani, vi ste došli ovde. Moj najjeftiniji dejt u životu. Ne, ali mislim, svaka devojka voli poklone, kao nije obavezno, ali dobro je. Znači, ti si meni spremio poklon, to hoćeš da kažeš. Ne, mi idemo zajedno da ti odabereš poklon, ali, znači... To odaberem. Ne bi bilo... Nekom iz dvorišta da ukrademo ružu. Do 120 dinara je poklon. Ne smijem se zbog klipa, naravno, nemojte da mislite da sam retardiran, nego sam se setio fore od ove, od malo prije. Ali znaš šta je fore? Ova kamermanova, znači, kamermanov rad, brate, stavi na 0.5 kameru, ono, znate, izumirem bukvalno u facu. Pogledajte, znači, ovo je kadar, ja obožavam taj kadar, gledajte ovo, gledajte sad mene u ovom izdanju. Gdje vidite samo. Znači, ovo im je svaki kadar, ovako, buraz. A ne vidi se zato što sam upalio ovo. To je najjači kadar i svaki Goldenito klip snimaju, brate, ovako. Znači, nabije se tebra i onda izgleda onako kao fisheye efekat ima, a Goldenito je u toj, brate, rezoluciji stvarno vrišanje sveha. Ora, pa nemoj da potrošiš svih 120 od jedna. 100, do 100 ću i za 20 ću ti još nešto kupiti. Ali ići ćemo, recimo, što se pića tiče, to nisam baš siguran kako ćemo, možeš ti da častiš. Ali slušaj, taj poklon dosto... Oj jebote, taj poklon dosto... Ali je li ovo auto, gle, Bixi ima dobar auto, buraz. Ovo je neki novi Mercedes. Bixi, brate, zarađuje dobro. Zarađuje dobro, Bixi. On god, brate, on god, Bixi zarađuje solidno. Ovaj auto legit nije loš. Gug zna 100% ko je ovo Mercedes. Možda je ovo neki sličan kao ono što je vozio ranije. Ne, mi idemo zajedno da ti odabereš poklon, ali, znači... To odaberem. Ne bi bilo... Nekom iz dvorišta da ukrademo ružu. Do 120 dinara je poklon, ali znaš šta je fora? Ne, pa nemoj da potrošiš svih. Gde zarađuje, puši kite free. Daj, seljaci, šta pričate u chatu? Nemojte tako o devojci da pričate. Znači, devojka zarađuje, radi za... neke kladionice, neću reći koje, ima saradnje ovako, nevezano za to, ima monetizaciju od YouTube-a. Najjače, sad sam ga slomio, koja monetizacija? 120 od jedna. 100, do 100 ću, i za 20 ću ti još nešto kupiti. Ali ići ćemo, recimo, što se pića tiče, to
Nisam baš siguran kako ćemo, možeš ti da častiš. Ali slušaj, taj poklon do 100, taj poklon do 100 dinara, taj do 100 dinara ne smeš da odbiješ. Dobro, neću odbiti, pa nisam zna. Poklonu se u zube ne gleda, tako. Znači, ne smeš da odbiješ taj poklon. Imamo ljudi. Tako i Mihajlo Madić nije smio da odbije onaj motor i auto. GG, brat. Do ovog ovde mesta, ovo vidite. Možda neki slatkiš možemo da kupimo. Vidite šta piše. Sve devojke vole, neki slatkiš. Stižemo ljudi za 10 minuta. Ja, ali taj jedna moja omiljena čokolada. Pa gledajte. Kako je, brat? Probao je da se uvati gore za onaj rukodržač i kad je vidio da nema, se on se pravilo, gledajte. Šta piše? Gledajte, pazite kod onita u ruku ovdje. Stižemo ljudi za 10 minuta. Ja, ali taj jedna moja omiljena čokolada. Voliš onaj Ferrero Rocher? Šta? Kako se zove? Ferrero Rocher? Rukodržač. Pa rukohvat, kako se zove to? One on one rukodržač. Pa ne znam kako se zove, ne znam kako se zove. Nemojte nas prodati. Rukohvat. Ferrero Rocher. Ne znam, stoji u frižideru, ne znam ni kako se zove. Kinder Milk šnite, okej. Tako je, 100%. Jesu, pa šta ne kažem? Dobar je Goldenito, ima dobar riz. Ima dobar riz, Goldi, vrat. A ti si? One of one Ferrero Rush. Primakla sad? Kako je rekao, ček da čujemo. Pižemo ljudi za 10 minuta. Ja, ali ta jedna moja omiljena čokoladica, mislim da je više od 120. Voliš onaj Ferrero Rush? Vrat. Tako, Goldi. Šta vozi ona? Ona vozi, brate moj, očigledno kaže chat, ja ne znam koji je auto, ali chat kaže, ja ću im verovati, A klasa 2021. Mercedes. I što je najjače, buraz, lep auto, iznutra izgleda dobro, spolja izgleda dobro, iskreno, respekt. Vozi malo, onako, previše se nabila u volan i to vidite iz ovog primjera, ali dobar je auto. Vidjela sam da si me prozivao. Ali dobro, jebi ga, Biljana ima ono metar i, brate, metar i 50, ja mislim. Druže, pa što nas onda ti ne voziš? Zato što nema malo. Voli Vixi da isproziva. Ko je Vanja onaj lik? Ko je Vanja onaj lik? Ja ne otkrivam ništa, čovječe. Aj ne, smaraj. Pozvao sam te da pričamo malo. Ljubomar. Pa da, ko je taj lik? Da. Isto vozi Mercedes. Da. Zamenim se. Zamenjiv si! Jo, koliko volim! Ja Biljanu mnogo volim, ljudi, majke mi. Biljana je toliko dobra tebra za klipove. U početku sam mislio da je to neki njen alter ego i bio sam u fazonu tebra, ova riba mnogo dobro glumi sponzorušu. Onda sam posle skapirao da nije to alter ego, nego da riba je ono legit u tom gasu, ali nema veze. Mislim, svakako je smešno, zanimljivo je slušati i onda je stvarno gas. Realno, presmešna je. Dobro, onda ćeš biti dobar. Kako su ove Beograđanke, ja ću ubiti možda čak. No, Beograđanke su mnogo bolje. Ja, inače, by the way, ja imam Jazavičara, pokaži ovog. I mnogo ih volim i kad god vidim Jazavičara, čekaj mi dođe da ih gnjavi. Pogled, reci da nije sladak. Dobro. Ma šta ćeš mi kupiti kad imam, samo moj... Ma još dva. Mada moj je mnogo debel i više ne liči na Jazavičara. Njegov je baš ono... Fin, vidiš, ovaj sigurno košta bar 50. Pa dobro, zaista nemam za 100 dinara ni granule za Jazavičara da ti kupim, tako da to je malo. Imaš, upeča po. A šta je to, neka radnja? Opet se hvata za rukodržač 101. Sve mi to radimo. Ima tamo za 120 dinara nešto da se kupi. Ja se nadam. Si spremna za najjaču radnju? Možda ste tišao slobodno, jalo brate, dobit ću strajk. Možda ti neko svira. Ako je, šta? Ajde, šta? Sve mi to radimo. Pa, mislim, neće ti kažem, bilo bi glupo. Mogu da ja pogledam, ali da ne bude prvi klub ako se moja mašila. Ja mislim da je tipa sexy shop. Nije, pa ne možeš tamo ništa. Ali sam u fazonu bilo šta bi kupila za 120 dinara, ali sam mislila da je to tebi ostalo u glavi zbog prošlog klipa. Ljudi! Gde idemo? Ideš tamo desno. Da li ste spremni, ljudi? Ja ne, vidite. Neka kao slatka kuća. Slatka kuća. A, sve za 120. Evo ga, ljudi, našli smo. Znači, kao što vidite, kupujem ti korišćenu garderobu do 100 dinara. Jel se oblačeš inače tako? Možemo da primetimo po tebi da... Ne oblačim se. Znači... A viš ti šta ona radi? Pogledajte kako krši saobraćaj. Znači, ljudi... Da, bukvalno, mogu samo da kupe one Romedove kondome za 120 dinara, ono nema ništa. Ovo mesto zbog ovog lika što tu bleji. To je invalidsko, nije invalidsko. Nije invalidsko, kako je dobro. Dobro to. Za parking se oduševila. Ljudi, kupujemo Biljanu. Ako mi neko stane na parking, jako ću se nervirati. Kupujemo, ljudi, Biljanu korišćenu garderobu. Biću
Tako da... Šta ćemo da kupimo? Ajde, a inače, uvijek sam htjela da uđem u tu radnju, ali nikad nisam imala s kim da odem. Šta, sramota te? Hvala Bogu da sam s tebe našla. A što, sramota te da odeš u... Ne, nema slučajno. Radnje. Ne, ako pa... Ako ti ti znao za ovaj second hand? Pa nema. Nisam kupao uskoro. Nekako nam se posrećilo, top. Ovo mi se u životu nije desilo. Ja, kako bi mi čudno bilo da ja njoj sad otvoram vrata, ona je vozač, ali nema veze, radit ćemo, ljudi. Nema veze, to se ceni u svakom slučaju, tako da. Torbica da ponesem. Pa ne treba ti ako ja plaćam, šta će ti torbica? Šta si ponela, Gucci? Mi ću da je fake tamo u second handu. Dobro, ja nosim fake stvari, šta fali? Kako smo rekli, Gucci nosim. Ne znam šta kaže, majke mi, brate. Biljana mora da mjuje, ima podbradak, spava otvorenih usta. Ja ljudi, gledam, evo, kunujem se, gledam ovaj klip, ništa se nije desilo, 40 minuta, majke mi. Osjećam se, brate, znači, kao da je prošlo 40 minuta, ništa se nije desilo. Lik je ostavio vožnju tebra do second handa i likovi su pričali o... O čemu su, po... ja ni ne znam, Boris. Ja ni ne znam o čemu su pričali. Treba preživjeti ovo. Ostaje za svojim poslom. On isto zakazao, ni njega nisi platio danas. Biljana stvarno mora da mjuje. Mogu bi ja da krenem da mjujem? Sad ću ljudi dok gledam reakciju malo da radim mjuing. Njegov plata je pola evra. Idemo ljudi. Ljudi, Biljana ide... Dosta mjuvanja, znači brat je uvatio kadar. Da plati parking, tako da eto. Ide da plati parking. Kako me nervira kad neko, brate, jaj, kao snimio si joj bulju, ali ćeš reći kao, jao, evo da snimimo Biljanu kako ide da plati parking. Reci, brate, evo ljudi da snimimo malo Biljaninu bulju i to je to, brate, pa ko će da drka, nek drka. To reci tebra u klipu, nemaj kaže ide da plati parking, buraz. O šta da platim, šta mi se neće, šta mi se neće. Kao, slučajno je ovo snimio, znate kao. Slučajno je snimio ovaj kadar. J***i me povezo kadar. J***i me povezo. Klasičan kadar, razumete? Znači, ovo je uvod u priču. Imali smo prvo za početak jedan lagani Ferrero Rocher Riz. Znači, Riz. I onda je došao sa... Evo, Biljana će da plati parking. Lagana priča. Lagana, brate. Jedan of jedan bude Ezgara. Bukvalno. Baka prase napisao smash. Au, svi tagujte, et, Anja Bla. Au, GG, vraću. Screenshotujte ovo, pošaljite Anji. GG. She belongs to the streets, my guy. Bukvalo. Da, odličan kadar, man. Kaže, baka, hakovali me, what the fuck. Ma broj tablet. Kaže, ovdje možete kupiti garderobu krem klase. Kakva je to garderoba krem klase? Šta to? Pa ne možeš Biljanu da pitaš, pa je, ona je u lovi. Jao, kao slučajno je snimio ovaj kadar. Jao, zaboravio sam da isečem kad ulazim u radnju. Dobar dan, ješar po 150 dinara, nije loš. Ili imate neke majice i tako to, nešto do 100 dinara? Ne. Do 100 dinara. On je stvarno doveo, brate, Biljanu u second hand shop i mislio je kao, ma naći ću nešto do 100 dinara. Elon retardiran, Elon misli da ovdje imaju, brate, pa lizalice ti sad koštaju 70 dinara, druži. Šta imate do 100 dinara? Da iznenadim devojku za godišnjicu sa nešto do 100 dinara. Nema ništa. Jadna žena. 115. Donji veš 115. Top. Da, i ješarka 115. Može donji veš ćemo. E, pa, vidite tamo što ima. Donji veš. Stvari, 115 i 105 dinara. 105, brutalno. Evo, 105 dinara, šta ti je problem? 105 dinara ekstra. Ajme da vidimo, znači, rekao sam da će ti oduševiti. Second hand, u second handu, brate, kupiš gaće, dobiješ, ono, neke tripere, neke kondilome, bajo, ne bude ti dobro. Normalno. Plenem kapu. Baš ćeš oduševiti. Baš ćeš oduševiti. Ja zim sve. Ne, ali čekaj, šta smo mi rekli, kad smo došli, ja sam ti rekao, ne smiješ da odbiješ poklon. A kada, ti hoćeš da izabereš? Da, ne, ti da izabereš poklon. Kaže, baka, koliko jadan, treba ga zgasiti mojim novim kolima od 500.000 evra. Druže, nemoj da se reklamiraš kod mene na streamu. Znači, samo chill, brate.
Nemoj da te banujem. Čekaj, sigurno da ne znam, brate, koji je ovdje partner. Zvonu da odgovorim na poruku. I šta ima do 115 dinara? Ovo... Odakle nabavljaju ovo? Brate, second hand shop ti je kao kad kupuješ u radnji gde su stvari korišćene. Znači, to ti znači second hand. Kao iz druge ruke, razumeš? 105. Okay. Što lepe? A čekajte, jel ima nešto što... Jel sve korišćeno? Yes. Jel oprano? E, ne znam, jadna žena, brate, šta je pitali? Svi ga diraju. Svi ga diraju. A, to je brus. Hoćeš? Koliko dinara? Koliko dinara? Još je najmanje. To je malo skupno. Pa dobro, ne treba ti reći. Eto šta vam priča. Možeš popust. 210. Ali imaš popust. Ej, bolje kako, neko. Jadna žena, što radi ovde, brate. Zamisli, ona dođe i gode nito, buraz. Ja ću ti dodati. Lik traži nešto za studiju. Da, ovdje na popustu se. Ali to je puno. Do 120 dinara. Ja sam ti rekao, kad dođemo, ne smeš da odbiješ... Ej, pa ešarpu, bre. Koga briga za ešarpu? Mislim, kao, toplo je. Ne trebaš ti da ih probaš, jebam te koji ti je. Znam da ne probaš, bolje mi je, da pomoći. Ajde, pogledamo vamo šta ima. Vidi, jakna, jakna, ima 500 dinara. Jakna sa greškom. Ljudi, znam gde ću da idem kad dođem u Beograd. Možda sam najsrećniji, konačno sam nešto jeftino našao. 1500 dinara. Ej, pa to je nova roba. Ja ne mogu da verujem, brate, stvarno, da mi gledamo, ljudi, ovaj klip 11 minuta. Goldenito je, klip se zove Vodim devojku na date od 1 euro, lik ništa i dalje nije uradio. Znači, ništa nije uradio sa tih 1 euro. Znači, koncept videa je toliko nebitan u odnosu na video. Lik je bukvalno doveo Biljanu i, brate, iskoristio njenu bulju i snimio je par kadrova i to je to. Znači, to je ceo video. Nova roba sa greškom, a šta mu je greška? Ima tri rukava, tri glave, tri ove. Čudo, ozbiljni si još malo, puniš 30 gojena. Okej, okay. Evo sad ću se ozbiljnim, brate. Evo sad sam ozbiljan. Dobro došli, ljudi, u novi live. Nema više prostakluka, gledamo samo ozbiljno videe. A vidiš da sam uspio da naćem 100 gojena, ali ti nećeš. One ro... ili onaj brus ili one roze daće. Ne, ovo može i skafander. Čega, ljudi, ali još ima. Ali ovo je ko neki radnički. Nije baš kao za skijenje. Da, da. Dobro, naravno, ljudi koji skijenju ne kupuju second. Pa možda ne. Ovo se nosilo 90-ih, oni gaseri su ovo nosili. E, stvarno nešto ti kupim do 100 dinara. Mislim, gaće, to je to. Što nećeš? Kupim i našarku. I onda nemam više, to je 120. A dobro, pićemo vodu sa česme. Ajde, pa svakako nećemo ništa ti... moći za 15 dinara, ako ti ostane. Kako ne, ja sam teo neki slatkiš da ti kupim, imaš bombonice. Kako komentarišaš što je Maminjo rekao da će da jebe Goldenitu sestru i da snimi? Što je najče, ne bi me čudilo da to uradi. Maminjo je, brate, najluđi lik. A, i mislim da je ranije nešto se Goldenito naljutio na njega ranije, isto je bila neka scena, brate, jer je Maminju rekao u fazonu, ma jebaću ti mamu ili nešto, ne mogu setim, brate, ne znam, svakako, ono, Maminju je buraz prso, 300 na sat. Maminju je isprozio i bakinog ćaleta isto i to, ne znam. Lik je ono, lud je ko struje. Da, imaš, ona najjeftinija krem bananica, ja to inače jedem u slobodno vreme. Imaš to, šta još ima za pet? Pa daj mi ću ti je pare pa mi sutra vrati. Ovo je pravo za tebe. I kako se pravo, na glavu? Ere. Pravo je kamer glavu. A čekaj, što si gađaš? Čekaj, koje ti se slaže? Čekaj, ti si u crno? Pa ne, ne možete da sam crno. 35 broj nosiš. Ala, 35 broj. Pa to je Stevica nosio u predškolskom kad je učio 2 plus 2. Koje ćeš? Ova, moš, crna. Riba nosi tevra, ovo je do jaja što je najče kad nosiš ovako mali broj, ono... Sam zadovoljen s poklonom, ali ušao je u budžet od 100 dinara. Dobro, nema vesi, kupujemo to. Pitao sam da li je kesa besplatna i tako da vidjeli smo kupili, bukvalno je pobeg. Meni nije jasno kako je to fora sa 100 dinara, glupost, teška, zanimljivo, jedan od jedan. Brate, prvo loše si iskoristio foru one of one, a druga stvar, njemu je isto fora kao i tvoja preloša, jer je lik ne zna šta da radi sa 120 dinara. Ja sam znao, znači ja i Djelić smo, brate, kupili Smoky, kupili smo neku Sky Colu, razumeš, i kupili smo još neke slatkiše tu. Mislim, malo smo mi prešli budžet u klipu, ali nema veze. Ali, brate, ovo je baš slamanje. Znači, lik ništa nije uradio, budas. Znači, lik ništa nije uradio. Da li poštoješ Maminje njegovo mišljenje? Ne. Ne. Brate, ne mogu kako da poštojem lika, budas, kad svaki dan proziva, ono,
drugu osobu. Pohvala. 105 dinara je, 105 dinara. Žena nas je malo smarala da ugasimo snimanje, ali nema veze, neće se nikog utipiti. To ti je novce. Novac je klasa. Sviđa mi se. Brutalno, brutalno. Taj dečki se mi se, jaj. Izvolite vaš poklon. Baš ste pristojni. Ali puklo nam je kesa. Puklo nam je kesa. E sad me vozite kući. Ljudi, da vidimo šta, koliko nam je ostalo budžeta, znači čekaj, samo da provjerim koliko mi je ostalo. Ostalo mi je 10, a ženu sam častio 5 dinara od 120, znači sa 10 dinara, s čim mogu da je iznenadim s 10 dinara. Da joj napravim nešto custom. Sešćemo, znam šta ću, sešćemo da popijemo piće, a noći da časti piće, napravit ću joj labu da od sobete, to nije loš pokaz. Jesi srećna? Još ljudi, najjača pesma ikad. Ljudi, ozbiljna baš guzma. Baš me nekako, dobra energija me obasi. Da, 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 zbog toga. Još da su one roze gaće korišćene. Koliko bi dobro bilo. Ali ja ne mogu da verujem, Bože me sačuvaj. Okej, sve ovo korišćeno što probio. Dobro. Ti ćeš veš jebote korišćeno. Ali ja sam samo tebi rekao, ne želim da odbiješ moj poklon i to je to. Znači, bukvalno, nisi trebala ti to da obučeš i da probaš. Znači, bilo je svađa, to zašto je gleda, ni to samo htio da mi uzme gaće. Ti ne sumaš ni mene, ni sve. Kako ne, dobro je sve. Možda ima veze. Higijenski, ako opereš, uzmeš veniš, opereš ga. Grozno. Dobro je, top je. Ja bi nosio. Pa, ja da sam ženska, ja bi nosio. Zamisli ti imam da mi gaće. Kamerman mi je ko, brat? Vidite ljudi što... Golden i tu fade ko sekirom da su ga sisali. Golden i tu fade, nisam obratio pažnju. Če da vidim. Ženska, ja bi nosio. Zamisli ti imam da mi gaće. Kamerman mi je ko, brat? Pa da, ona mislim, okej, okay, okej, okay. Ja ne mogu nekome baš da komentarišem kosu, ali dobro. Vidite ljudi što piše, car vaš u 0 do 25. Možda se ne vidi. Da, da, bilo. I evo ga ljudi, stižemo, idemo polako na... Šta je on ubacio u video? Piće, nadam se da, za mladiće, nadam se da nisi potrošao... Ovo nije fade, nego fail, ha lol. Mnogo govorio na mene, nisi, to je to. Sipat ćemo nekad možda drugi put kad budemo više para. Ostalo mi je 10 dinara za piće, tako da... Ja ću dodati ostatak. Imam ljudi za to kako... Reci ti koliko bi bilo bolje da su se oni vozili autobusom, kao ja u klipu što sam pokazao ili tako nešto. Oni su bura sve vreme u Mercedesu, znači ja ne razumem ovaj video. Se zove ideju kako ću i šta ću... Šta? Da. Ajde sad pusti tvoj date video, čisto da se vidi razlika u šta da želim. Hoćete da sednemo? Hoćeš napolju na klupu? Ma brate, mene... Ne mogu stvarno. Kupu da sednemo. Ćete ukrasiti. Nije zaslužio, napolju, brate, da u istoj reakciji pustim i moj i njegov. A da. Minus 20, ja napolju sedim, kao... A da, ali nemam sad para, pa zato. Ne vezi, ajde, došćemo negdje. Ali na Valiju danas da me zove. Da, da. Za 120 dinara i potroši odmah. A što me nisi ovdje u Maxi kupio mi čokoladicu? Nego si mi kupio e-šarpu. Ja sam teo gaće, to je koristnije. Jaj, brate. E, ova je lepa auto. Gleda, samo od 100.000 eura. Dobro, i ovo isto, mečka opasna. Ona isto uradila Biljana Petrović tablice, to nisam ni znao. Moram samo ići do WC-a, kako se zove, pa ću brzo. Idem samo do WC-a zato što požedneo sam. Požedneo sam, a glupo mi je da mi Biljana plaća račun, tako da popit ćemo vode sa česme. Pa da, da, realno. Hajde, jebem ti. Eto šta radi. Da. Kako izgleda? Jel' realno buraz ovo? Jel' ovo realno? Dobro sam, dobro sam. Tako kad stigli... Kako čače već i nisam želio. Dešao, nijem mi ovdje već. Bata nabija minutažu u klipu, ubacuje tera kako pije vodu u WC-u. I omašio je prvi put, nije ni uspeo da izvuče vodu. Si neki, naravno ne vrš, ali ja volim. Bruto. Ovo je veš. E, ovo si trebao da i kupiš, brate. Perfektno, to je to. Ovo je kao... O, kaže lik, ovo ne bih gledao ni na WC šolje. Cijenike ovo. Nije, uopće ni skupo. A ne, znate šta je fora? Fora je u tome što realno njega gledaju ljudi, jer ga gledaju klinci. Pogledajte ovo. Samo jako, gledajte samo na osnovu komentara. Svaka čast Goldi, samo cepaj, najjači si, ljubi brat, okej? Okay? Svaka čast za trud, sve radiš za svoju publiku.
Brutalan video. Kako je ovo, Buras, brutalan video? Svaka ti čast, uvijek se trudiš za video, najjači si. Ali ovi ljudi koji pišu najbolji YouTube, a video je izašao prije jedan min. Bukvalno, bukvalno. Svaka čast, odličan klip. Brate. Ne razumem, brate. Stvarno, ne razumem. Pa 5000 jedne gaće. Iskreno, onda će moja devojka ići bez gaća. Šarki kaže, ali stvarno ću ti dati pare. 5000 samo gaće, tako da samo kažem. Ljudi, kao što vidite, došli smo na sladole, tako da nešto grlo boli. Grlo me boli, bilja. Ne čujem. A kako da ti plati sladole? On će marakuja. Ono grlo me boli, ne mogu da sladole. To vam je dobro za grlo, manje. Sladole. Pa ja. Ma taj, hvala ti, ljubite brate. Sladolid je inače najbolje sladolid, ima neka bada. Ekstra sladolid, ja ću čašu. Realno je zanimljiv, Goldie nije inteligentan, ali glupanderi se gledaju. To vode ako nije problem. Brate, ako je već iskopirao tvoj video, mogu je barem i onda ide busom kao po gradu, kao ti da bude zanimljiv klip. Da, brate, to bi bilo do jaja. Samo što ih je vjerojatno mrzelo, što ih razumem, ono jebi ga. Znaš, ko će se cima te vrda da snimaju klip duže od 2 sata, a realno, Buras, kad mogu samo da snime ovo, izgrme sa 200.000 pregleda, uzme lik te vrda na to, koliko je sad 200.000 pregleda? Otprilike oko 250 evra, brati je zaradio za to već. Ovo je tek pola klipa, ljudi, spremite se, znači, spremite se. Glupo mu je jer nema para. Što kažeš? Glupo mu je da uzme bilo šta jer nema para, platit ću ja, kamermene, bar ti uzmi. Uzmi, bar ti. I ja ću čašu vode. Čoda, iskreno, za nas, tvoju publiku koja te gleda svakodnevno, izađi iz ovog videa, like smor. Brate, veruj mi, znači, veruj mi da me više ljudi gleda na live-u kad gledam Goldenitov klip, nego kad radim nešto drugo. I veruj mi da je to samo paradoks. Ljudi ti pišu u chatu, gasi, ali evo, veruj mi, ja kad bi ugasio ovaj video i kad bi reagovao lupam na, ne znam, kad bi pričao ovako u kameru, ljudi bi otišli, imao bi manje gledalaca. Mislim, nevezano s gledalacem, kao, okej, to, nego, samo da ti objasnim da ljudi to govore iz fore, ali Buras, vole ljudi da gledaju ovo, veruj mi. Veruj ti, bratu. Veruj ti, bratu. Mislim, gledaj, ja da ne levujem, ja u životu ne bi pogledao ovaj klip. Ali ja ovo radim zbog kontenta, zato što ljudi ovo gledaju. Zdravo, moj brat! Dobro, nema veze. Jer ljudi vole da iskomentarišu, razumeš, da isprozivaju i to ovo, ono. Veruj, brat. Kao nema da plati, jebi ga, nećem da ništa. Čodelo, od live-a zarađuješ samo donacija. Zarađujem od super chata donacija, to ti tehnički dođe isto. Nekad upali monetizaciju, nekad ne, brate. Ali uđi slali. Čekaj, da li bi bila s dečkom koji nema da plati račun uopšte ovako? Iskreno, pa jedino ako bih hoćeš da se prošetam s njim. No. Ja sam ti rekao, ajde da šetam u auto, ti si rekla niti da šetam. Evo, guzili smo čašu u ovdje, tako. Ovo pa mi je inče drag, marakuja, svoga. Ljudi, bukvalno mi nisu platili reklamu, ono, samo nemam para ni tako. Marakuja, što je to uopšte? Dobro, probaj. Prvi. Marakuja. Najgore. E, probaj, ovo ti je kikiriki. Kikiriki, slabo je, pa... Kaže, čas David, za pet, pa hvala za 5 evra, prvo to. Bolje da se klip zva Devojka me vodi na dejt ili jedan dan kao Stip sa Gold Edition. Super je. Nisam išao na trening da jedem kikiriki. A ovo ti sviđa. Ne znam, ljudi, čudno je, baš majke. Baš je osužavajući. Ja mnogo volim inače sladoleda. Mi ćemo čašu vode i to je to. Je, ići ćemo u market da ti kupim neke slatkiše. Slatkiše da mi kupiš na koliko? 10 dinara. Težak video, iskreno, ne znam da ću izdržati do kraja. Čekajte da vidim, ovo je baš smor. Znači onda šta rade posle. Moram da preskočim, izvinite, stvarno nema šanse. Onda odu u maksi. Onda pričaju s nekim. Se šetaju. Ko je reka? Sava? Ne znam zašto su zime mnogo onako... Nema snega uopšte. Nekad bude plus 2, plus 15. Pa tako, ono februar. Da. Februar je, ja mislim, najsnežniji mjesec kod nas. Mene niste zvali kad ste išle ti i Vanja na planinu svatsko. Daj. Ja, ovde ima, ovde ima! Hajde da snimamo na nekoj planini da preživljavamo u šumi tokom snega. Ja, znaš da sam ja najzimogrožljivija osoba na svijetu? Ma, znači, naći ću ja ti ja skafandere neke. Tu je dobra ideja, lajkujte video ako želite, tu bi bilo dobro, hoćeš? Pa bilo bi dobro, ali možda se zaplače. A ljudi su najrekli, lajkujte video i snimamo. Preživljavanje na snegu. Ali to je, kontra što ti je bolje moramo nego... Moramo iglu da napravimo. Čajem se, ne možemo baš iglu, to je teško. Da, teško ali možemo da ponesemo neke šatori, 500 čebića. To može, samo
A čekaj, u stvari sad je na planini već sneg, ti si bila, jel? Da, da sam. Sneg je uveliko. Ljudi, eto, otprilike je to znači cijel... Naravno da je Biljana bila već na planini, buraz. Znači, riba je ono... Ne, ja ne znam stvarno od te, brate. Pa Vana i Biljana ne rade ništa u životu. Znači, ribe, odakle im pare, brate? Odakle im ta zarada, stvarno mi nije jasno, majke mi.